Bili smo blagi favorit, nismo se ni nadali da ćemo baš prvo kolo da se sastanemo s Belom Palankom, znate sami da smo igrali dve prijateljske utakmice s njima, misleći da ćemo da dođemo negde na tapetu tamo kasnije u nekom narednom kolu, ali u principu mnogo bolje igra nego na prijateljskim utakmicama, jeste u nekim trenucima bilo opuštenje, ali to smo mi žene, znate i sami. Kad se malo povede, onda mi svako nešto da uradi što je izmišljeno, da tako kažem, da nisu neka pravila rukometa, ali naravno u najboljoj želji. Verovatno tad malo i dođe do opuštanja, misle da mogu da urade nešto. Kad se stegnu, eto, vidjeli ste 8 razlike, mislim da je to realan rezultat. Nismo dozvolili da imamo neki pritisak favorita. Znamo da je Palanka eto postigla, vidite da su doveli još dve nove igračice kod njih i da mi smo ostali bez dve. U principu ova ekipa mislim da u ovoj ligi nema premca i da će to tako biti do kraja, bar se ja nadam. Samo da nas zaobiđu povrede, imali smo nekih malih problema sitnih pre ove utakmice sa Simonom Tančić i sa Ivanom Savić i Anitom Drinić. Ali... Ajde, ovako da se baš ova kola hitne pomoći. Da. Tako da ja sam stvarno zadovoljna večeras. Zna se koliko ste dugo čekali treninzi, pa su prekidani, pa niste znali gde ćete da trenirate, pa niste znali kada ćete da počnete. Sve to traži strpljenje. Radili ste na polju, čekali ste da uđete unutra. To je predistorija ovog prvenstva. Kako da ne, da vam kažem nešto. Evo sad sa kolegom sam pričala i uopšte s mojim kolegama iz drugih ekipa i drugih liga. Ne verujem da neko ne pita nas trenere da vi krenete ovdje, da se spremate, da će početak prvenstva da bude zadnja nedelja septembra. Kada podižete formu, kada šta? Tako je. Ako mi verujete da smo mi pre 4 dana dobili izlačenje parova, što vi i tad ne znate kada tempirate formu za koji, ali eto, neke promene će valjda da budu u Rukometnom savezu. Bila je juče neka skupština, neke ljudi su dali ostavke, ja se nadam da će taj savez malo da se pokreni, da tu bude malo drugačije. Nije bilo do nas. Ja kažem, eto, opet isplatio se rad. One su jedva čekale da počne prvenstvo, jer svaku prijateljsku utakmicu koju odigrate, prvo nismo imali mogućnosti bilo sa kim. Posezali smo i sa muškom ekipom smo igrali, ispostavilo se da je dobro, tako da eto sad se nadam da će ova situacija sa koronom da se malo smiri, da bi mogli da odigramo prvenstvo do kraja. Ono što smeta i vama, ali posebno nama novinarima, taj savez zna šta ne može, a očigledno šta može, još uvek ne zna, ali tu vi niste krivi. Tako je, nametnuli su nam neka pravila koja mi moramo da poštujemo, reći ću vam da su rigorozne kazne, zato se tako i mi ponašamo. Ja se izvinjavam svima i novinarima i publici i svim ljudima, eto, trebali smo čak i maske da nosimo na klupi za rezervne igrače, međutim, neke utakmice u Super B ligi nisu, pa smo eto na nešto dočekali. Pa to ja vidim, gledamo svi televiziju šta se može, šta ne. Tako da, eto, to smo izbjegli. Kažem, opet sam prezadovoljan, evo da ne zaboravim i dva golmana, Zoranu koja se stvarno vratila furiozno, Anatolić koja je, eto, standardna i u tim prijateljskim utakmicama i ovim sad i stvarno... E to je ekipa na koju računaš ili... Pa, u principu da, s tim što više računam na mlađe igračice, ja smatram ovu utakmicu derbijem, mislim da nam je ozbiljniji protivnik Bela Palanka, da će sve ono drugo da bude manje kvalitetnije i da ono što smo mi zacrtali kao klub, da što više damo šanse mlađim igračima i da će oni da budu nosioci u tim narednim susretima. Ti i ja smo razgovarali napolju, čekajte novinari unutra. Da. Hvala ti lijepo, Nina, čestitam. Hvala puno.